Iako godinama već živi u Srbiji, svoju karijeru uspešno je počeo da gradi u Francuskoj, a potom i u Holivudu. Put Radivoja Raše Bukvića je neverovatan, a o broju uloga i ostvarenja koje ima iza sebe, da i ne pričamo. Ono što je nama posebno zanimljivo je da je veliki zaljubljenik u sport i narednih pola sata bit će nam malo za razgovor sa njim i zato idemo u Victoria Wagon Gastro Station da popričamo sa njim i čujemo njegovu priču. Raša, prije svega, veliko nam je zadovoljstvo što ste danas sa nama. Toliko smo vas čekali i nadam se da ste dobro raspoloženi i spremni da malo evoluirate uspomene sa nama. Da. Hvala na pozivu. Eto, malo ste me sačekali, ali i dočekali. I taman za ovu novu godinu i ulazak u novu. A pre nego što smo se našli, rekli ste mi da ste bili na treningu. Znači, održavate formu redoma. Pa, trudim se, da. Trudim se. Uglavnom je plivanje sad aktualno zadnjih par godina. Plivanje i džim, ode malo u teretanu par puta nedeljno. Održavam čisto formu da bi mogao da opstanem u ovom suludom vremenu. Eto. Kad idete u teretanu, je li to zbog kondicije, fizičkog izgleda, fizičke spreme ili sve? Pa ovaj stomak da eliminišemo, pošto još uvek ga nemam, ali trudim se nekako da ga ni nemam. Ali dobro, važno je i za glumu da dobro izgledate. Pa jeste, pa, baš zato, zbog posla, eto, posla, a i navika. Pravo ti kažem, ja nikad nisam bio van sporta. Čak i kad nisam imao teretanu, kad sam živeo, ne znam, u Parizu, u nekim arondismanima, gde nije bilo mogućnosti da se fizički bavim sobom, ja sam ono išao na brze hodove. I te, recimo, brze hodove mogu apsolutno preporučiti svima. To se izgubi, ne znam, 5 kila kao čale, 7 kila kao čale. Samo je bitno da se održava broj otkucaja srca na 130. A vi ste izgubili par puta i po 10 kila i više zbog nekih uloga. Kako ste to uradili? Pa eto, uglavnom brzo hodanje i evo posljednje što sam radio za film Dragana Bilogrlića, Lančana reakcija, skinuo sam 12 kilograma, ali metodom autofagije. Znači, malo sam bio na autofagiji, a uz to je bilo i treninga, tako da... To je za sve nas koji ne umemo da probušimo kašiku, veliki problem. Jeste. Rekli ste da ste uvek bili u sportu i znamo i da ste iz sportske porodice, ali pre svega toga, hajde da se osvrnemo malo na ova nedavna dešavanja. Na svetsko prvenstvo ste pratili? O, kako ne, kako ne. To me zanima. Kako izgleda pratiti najveću fudbalsku smotru u zimi? Pa, meni se svidelo što je zimi, jer sam imao više vremena. Onako, sa velikim nestrpljenjem, ja i par mojih prijatelja smo iščekivali taj događaj. Pre svega, želim iskoristiti priliku da čestitam svim onima koji su zaslužno osvojili kvalifikaciju i odlazak na svetsko prvenstvo. Na tome im beskrajno hvala, jer su podigli moral u celoj naciji. A ja moram da kažem, moram da pohvalim način naše igre. E, to me zanima, jeste zadovoljni. Ja slušam komentare u kafanama, ljudi pričaju, svi smo mi selektori, svi znamo najbolje o svemu, i o državi, i o svemu, mi smo najpametniji. Ali ono što se mi svidelo kod Pixija i šta je on doneo u stvari našem sastavu, meni lično, sad, neko ima svoje mišljenje, je što je konačno napravio tu napadačku igru. 30 godina gledamo duge lopte iz zadnjeg reda ka centarforu, koji nikako ne može da spusti ovome koji je u liniji do njega, razumeš, lepo, mirno u noge, i onda izgubimo napad. I 30 godina ide lopta. I jednostavno, ja u tim momentima sam, zadnje 10-15 godina sam se već razočarao bio u takav fudbal i prestao sam da gledam. Prošlo svetsko, prošli put kad smo igrali nisam gledao. Ali sad kad sam video ovaj timski duh, ovu zaigranost svakog od tih naših momaka da pobede. I mi smo u stvari veliku većinu prostora, vremena i pobeđivali. Samo što smo na kraju imali slabosti koje su nas koštale. Ali definitivno jedan uzbudljiv fudbal, jedna napadačka taktika, jedna srčanost, jedna hrabrost, smelost. I tako treba da se igra. Ja da se pitam, ja bih ga zadržao na 20 godina dok konačno ne nađemo u čemu je što, a malo nam fali. Jeste se nervirali to kada ste se nalazili sa društvom? Ovako delujete smireno, kako izgleda kad navijate? Pa znaš šta, iznerviram se i ono što mi smeta generalno u fudbalu, što to svi na kraju počnemo da doživljavamo lično. I to me onda, ako ne ide, onda ja imam osjećaj ličnog poraza. Zato ga ni ne gledam, pogotovo ne gledam klupski, pošto znam da je to sad sledeće pitanje koje si namenila. Ne, ne, možemo, ali ja nemam vremena za klupski sportove, prosto
baš tada kada je liga, ja jednostavno radim neke druge stvari i ne stižem, stvarno ne stižem. Ali zato reprezentacija... Se ne propušta. Ne propušta. Od ostalih reprezentacija, ko vam je ostavio dobar utisak? Pa, Maroko. Maroko, naravno. Japanci su bili fantastični, iznenađujući. Ko mi je još bio zanimljiv? Dobro, Francuzi, naravno. Normalno. Jeste navijalo posle za Francusku? Pa ja sam morao, ja sam 12 godina živeo u Parizu, imam francusko državljanstvo, tako da apsolutno sam navijao za Francuze. Mada gledajući ovo finale, bio sam u jednom momentu potpuno rasterećen i bio sam u fazonu ma neka pobedi najbolji. I zaista se bila uzbudljiva. Ona nije bila za one sa slabim srcem. Ono nije bilo, mada to mi je toliko bilo delovalo kao iz neke igrice kako su igrali, da sam ja u jednom momentu pomislio da je u pitanju nameštajka. Ali ispalo je dobro Argentina i Leo Messi koji je definitivno sad najbolji fudbaler sveta. Pa ja mislim da je zaslužio. Posle Maradone, 20 kusur godina kasnije, da napravi slavlje svome narodu. Mnogo sam srećen u stvari što je sve tako ispalo. Igrom slučaja mečeve Argentine sam propuštao, iz nekog razloga nisam uspevao da ih pratim, ali kako se približilo četvrtfinale, uključio sam se u tu igru i bilo mi jako zbudljivo da ih gledam. E sada, spomenuli ste Maradonu, ja volim da kažem da je on najveći svih vremena, da je Messi najbolji svih vremena. Kako ti gledaš, vi gledate? Pa pazi, ja sam tu subjektivan, znaš. Ja sam kao klinac navijao za naše. I ja sam se oduševljavao ovim Maradonom i tako dalje, ali kad si igrao protiv nas, ja sam bio siguran da će to Pixi da reši, da će to da reši i Dejo, da će to da reše i Pančev i Prosinečki i cela ta ekipa koja je onomad zaista mogla, imala šansu da osvoji i da se primakne tituli, makar da budu vice, a ne šampioni. Ali imali smo eto malo i nesreće. Nemamo zaista sreće u tom klubskom sportu iz nekog razloga. Da li je samo sreće faktor, ne znam. Ali mislim da objektivno gledajući ove ostale ekipne sportove, tipa odbojka, košarka, nameće se zaključak sam po sebi da bi mi mogli i u fudbalu nešto da uradimo više i bolje. Spomenuli ste Pixija, jesu to prve generacije koje pamtite ili kad je krenulo gledanje fudbala? Pa tad. 91. 90. Bari, naravno. Tokio je tad bio. Da, Tokio. Nismo spomenuli Sinišu Mihajlovića, čime je odlazak. Nisam znao da sam toliko vezan za tog čoveka do momenta dok se nije desilo to što mu se desilo i nedelju dana sam proveo misleći o njemu, u stvari koliko je on obeležio moje detinjstvo. I koliko je on zapravo ujedinio ceo svet? Neverovatan čovjek. Da je on iz jednog malog mesta tukao tu loptu godinama. Gledao sam neke njegove intervjue kada je bio gostovao u nekim televizijama. Van pameti šta je taj čovjek postigao i koliko je u stvari taj njegov uspeh u stvari planetaran. Ne pripada on samo njemu, ne pripada on samo nama, on pripada i Italijanima i celom svetu. Tako i to se najbolje videlo i po ispraćaju i koliko je ljudi bilo i koliko ga ljudi vole. I kao što ste rekli, nismo ni znali koliko smo ga zapravo voleli i koliko je bilo teško. Pa ja sam bio siguran da će on da... Ja sam bio siguran da, čak i kad sam čitao u novinama da ima problema sa zdravljem, ja sam bio siguran da nema šansi. Ma kakvi on nema šansi? Ta borbenost, stav, taj duh koji je imao. Hvala mu na svemu. Hvala mu na svemu. Da se vratimo još malo na fudbal, da ne pričamo toliko o klubskom fudbalu. Ja moram malo da pomenem opet Francusku. Mbappe, Messi, to je ekipa Paris Saint-Germain. Da se vratimo fudbal u Francuskoj. Pa ne. Ne, znaš kako, ja nekako... Moje porodici se igrala odbojka. I ja što se tiče ekipnog sporta obožavam odbojku, volim košarku, košarka mi je isto fantastična, briljantna. Što se fudbala tiče, ja sam nekako u drugim nekako disciplinama. Mene je jedino to iz detinjstva povukla reprezentacija i tad sam bio malo inficiran fudbalom, ali definitivno mnogo sam radio u Francuskoj i nisam imao kad da se bavim. I ne volim ostrašćenost i ne volim divljanje.
To što svako može da bude na nas nepristojan, samo posebni moraju da ostanu pristojni. Tako da ne volim kad vidim agresiju, to me nervira, onda i ja postajem takav deo toga. A u Francuskoj, pored futbola, ima i drugih sportova. Jeste pratilo nešto? Jeste išao na neke stadione? Pa ne, ja sam gledao Paris Saint-Germain, gledao sam par puta Paris Saint-Germain. Na Parku Prinčeva? Parku Prinčeva, naravno, ali nisam postao član njihovog navijačkog kluba. Ali me zanima ta atmosfera. Pratio sam odbojku, moj prijatelj i dugogodišnji cimer je Đorđe Matijašević, koji je agent odbojkaški. I sa njim sam išao na razne neke mečeve gde su njegovi odbojkaši igrali. I to sam pratio i pratio sam naravno Roland Garros. Normalno. Tenis i Novak Đoković. Naravno, Novak Đoković. Sećam se jedne anegdote, evo sada kad već pričamo o sportu. Sedeli smo u jednoj od loža, igrala je Jelena Janković, nije igrao Đoković, i igrala je protiv izvesne Španjolke. Španjolka je trebala da servira i iz nekog razloga moj drugar Goran, koji je sedao pored mene, vikne u apsolutnoj tišini na španskom, vikne: "Vamos, Jelena!" I ova kad je čula da ima neki Španac koji navija za Jelenu, ona je totalno izgubila koncentraciju, izgubila je taj gem i posle toga je, čini mi se, mi smo ubeđeni da je zbog nas. Goran je pobedili. Znači, Roland Garros, spomenuli smo odbojku, vreme je da spomenemo i da ste iz sportske odbojkaške porodice. Da. Odatle ste inficirani ovim sportom i trenirali ste ga? Pa jesam, trenirao sam i mada sam ja, iako je 1,91 m, sam najniži u porodici, moj brat je 2,02 m, moji svi rođaci po majčinoj liniji su oko 2 metra. Vi ste rođeni košarkaši. Ili odbojkaši. Ili odbojkaši, da. Da, da, da. A pošto smo iz majka iz mesta koje je nedaleko od Kleka, odakle su braće Grbići, cela ta regija oko Zrenjanina, Kleka, oni su igrali odbojku. Tako smo mi, u stvari, po ujacima našim, je prva lopta koju smo dotakli kao klinci bila odbojkaška. Pokojni vek Dragan je igrao u Vojvodini, uvek Branko je igrao, sad ne znam gde, mislim da on nije igrao u Vojvodini, ali smo se inficirali odbojkaškom loptom i nekako smo leta provodili samo udarajući, da li na pesku, da li na tvrdoj podlozi, nebitno, ali uživali smo u tom sportu. Ako me pitaš čime sam se ja najozbiljnije bavio, najviše sam se bavio aikidom. Znači, do jednog momenta dok nisam zbog nekog medicinskog razloga morao da prestanem jer nisam mogao da padam. I onda sam izgubio naviku, došao sam do drugog Q-a i za malo da dođem i do crnog pojasa. Nije mi to bio cilj, ali sam volao tu veštinu samo odbrambene tehnike koju često koristim danas i u mom poslu. To sam i htjela da kažem. Ljudi koji su se bavili borilačkim vještinama, pogotovo uspješni ljudi, kažu da su im baš pomogli u smislu discipline, kontrole, toga da znaju da prime poraz i da se tako nosi u životu privatno, nevezano samo na terenu. Pa ne, pa to je u stvari ti vežbaš duh. Ti vežbaš duh. Ja mogu da vam kažem da majstori drugog, trećeg dana, oni kad vide problem za susednim stolom, oni ustanu i odu preko puta. Oni ako vide da ima neko da pravi problem na ulici, on ide preko puta. On u stvari štiti njega od sebe. On štiti njega od sebe jer je svestan šta je... Šta može da se desi? Pa evo kad smo već sad spomenuli, kad već tako idemo u širinu, ja imam pravo, pošto sam glumac, svako možda kaže onaj glumac nema pojma o fudbalu. Nebitno. Ali ja sam recimo primetio jednu stvar. Zinedine Zidane je celu svoju mladalačku karijeru odradio u bazičnom sportu, judovu. On, način njegovog kretanja na terenu, ako sad gleda neko unazad, je identičan kao na strunjači. On, kad mu prilazi igrač s ove strane, on staje u takav gard da ovaj ne može da priđe lopti, nego mora još 4 dodatna koraka da napravi da bi uopšte imao mogućnost. Hoću da kažem, ako neko hoće da se bavi ekipnim sportom, košarka, odbojka, to je moje mišljenje, ne bi bilo loše da odradi jednu 20-30 treninga u judovu, da nauči da pada, da nauči kontakte, da nauči da se snađe u gužvi, da reaguje prvi, da padne, da nauči da padne. Koja je to samouverenost kad ti možda padneš sa 3 metra visine i da se u sekundi posle toga podigneš. Jedno je baviti se sportom profesionalno, a drugo je, recimo, ja umem da igram i odbojku, znam i tenis, fudbalu sam nula, mogu da branim možda. Košarka bi trebala da ide. Košarku igram pristojno, ali nigde nisam isterao do kraja. Zato je to
glume možda ja sam najviše. Glume ste isterali do kraja i tek ćete. Kad smo kod košarke iz Sombora, Nikola Jokić. I davno sam čitala neki intervju gde ste rekli da jedva čekate ga upoznate, mu napravite riblji paprikaš, jel se to desilo? Nije se desilo, ali navijamo da se to desi. Nikola je, ja sam lokal patriota, to se zna, i on je isto lokal patriota i po tom smo se nekako prepoznali, iako generacijski nismo blizu. Ne znam koje, tipa 17 godina sam ja stariji od njega. Ja kad sam otišao iz Sombora, on se verovatno rodio. Ali je, on je zadržao taj neki duh somborski koji ja prepoznajem u njegovoj igri. Čak u nekim potezima, načinima kako on loptu distribuira po terenu, ja mogu da prepoznam neke ljude iz moje osnovne škole. Hoću da kažem, to je bio neki street style of basketball playing in Sombor. Sad sam oprevedite sa titlom. On je jedan čovek apsolutno posvećen. On igra šah. On je nešto između šahiste i admirala. Ja ga tako vidim. A košarka mu je onako usputna veština. On kroz košarku otvara daming gambit, i radi raznorazne podvuče, raznorazne. Ma dečko je, ja ne smijem da ga hvalim. Reći ga jednog, onaj Somborac hvali Somborace. Nikad brže do super jackpota. Ukucaj lobbet.me, zavrti omiljene igre i osvoji gold spin do 10.000 eura. Lob, uvijek možeš više. Dođi u Betole! Sigurno ćeš proći ovaj put. I kakva je razlika između srpskog, Srbije, Francuske, Amerike u tom sportskom smislu? Pa to možda nisam najbolji da iskomentarišem, jer ja nisam gledao najviše mečeva, ali imam negde osjećaj da kod nas je sport zaista deo neke kulturne baštine, ja bih to rekao, kulturne baštine. Jer čak i po nekim ruralnim krajevima, ljudi kad se vole, oni vole da se porvu. Znači, u nekim malim mestima, ako neko hoće da te zaista ugodi, on će da ti kaže, hoće se potući. Hajde se potučemo. To ne znači da... Pa, imaju raznorazni krajevi naše zemlje, verujte, ja znam dosta. On iz ljubaznosti nudi da se mi porvemo, da ne bi ispalo da se nismo osokolili. Sokolski klubovi su bili puni rvanja i tako dalje. Onda, s druge strane, naša deca u osnovnim školima imaju dostupnost tim terenima. Mi imamo sportske aktivnosti svuda i nekako nam je to deo bukvalno kulture. Za razliku od, recimo, od Francuza, tamo nema košarkaških terena. Tek tako dostupnik. Ako hoćeš da se baviš košarkom, ti moraš da nađeš organizovan klub, pa da on s drugarima svojim zakupite to, moraš da potrošiš vreme, tako dalje. Sad u Americi je malo bolje, zato što je Kalifornija puna sunca, plaže su dostupne svima, možemo da treniramo teretanu na otvorenom, možemo se bavimo kojim god hoćemo ekipnom sportom, to je dostupno. I onda Amerikanci vole da se lože po tom pesku i gotivno je biti u njihovom društvu kada igraju te sportove, jer ono vidiš da tamo i ljudi od 70 godina i dalje igraju basket. A ima svakako na suncu i pored mora sve je lakše. Sve je lakše, jest. I bosi su. Dok mi imamo 6 meseci malo zeznutije klime, onda moramo u nekim... Ali bez obzira, taj sportski duh opstaje kod nas i to mi je drago. Baš mi je drago. Još, ja bih mogla sa vama još mnogo o sportu i zaista uživam, ali moramo da spomenemo i vašu najveću ljubav, a to je gluma. Dobro. I kako je došlo do toga da to bude vaša najveća ljubav? Kada ste shvatili da imate talenat, da želite time da se bavite? Pa, to je bilo kada sam imao 14 godina. Bio sam zaljubljen u neku devojku u dramskoj sekciji i ne zbog glume, nego zbog nje sam otišao u dramsku sekciju i desilo se da se između nas nikad ništa nije desilo. A sam se ja tu nekako inficirao, nekako mi je bilo prirodno. U mojoj porodici, generalno kad su se ljudi okupljali i dolazili kod nas na slave, na druženje i tako dalje, šala je bila neophodno sredstvo da vreme prođe. Sad, da li su se evocirale uspomene ili su se zbijale neke šale,
ali šala iziskuje da se mi nadgornjavamo i da mi provociramo jedni druge. Sa ciljem da se zabavimo, ne da se podsmevamo. I onda je, valjda, iz toga što sam ja tu kod kuće gledao, taj ambijent zezanja, meni na sceni nije bilo problem da nađem mesto. I da se igrate. I da se igram. Pa da, pa to jeste suština. Suština je u stvari igra i šala. Ali opet ima jedna poslovica, to Rusi kažu bolje. Mi kažemo u svakoj šali ima malo istine. Rusi kažu u svakoj šali ima malo šale. I to ne zvuči loše, da. Tako da, eto, zato gluma i tako gluma je. I onda fakultet dramskih umetnosti, i onda stižu dolari, i onda vas više nema. I onda čujemo da ste ostvarili neverovatne uspehe u Francuskoj. Da. Kako Francuska? Zašto Francuska? Pa spontano se desilo, francuski scenarista i reditelj Jacques Fieschi je došao u Beograd sa ciljem da nađe glumca za svoj film. Treba mu je Srbin koji ume da glumi na francuskom. I ja sam dobio tu ulogu i posle tog filma, eto, prvo pa muško, ta uloga je... Cezar nagrada. Da, dobio sam nominaciju za tu nagradu i posle te nominacije za Cezara sam, mislim, prosto otvorila vrata Filmske akademije i filmskog sveta i krenuli su pozivi jedan za drugim filmom. To se nizalo jedno 12 godina, dok se nisam oženio i dok se nisam odlučio da se vratim ovde, da mi dete raste ipak u krugu. U svakoj deku. A da. To sam pročitala da ste negde rekli. Kako je glumiti sa Francuzima? Pa zanimljivo, vrlo zanimljivo. Francuzi imaju jako izraženu kulturu filma i bioskopa. I pose i odlaske u bioskope podrazumevaju kao čin, kao što Srbi vole kafići. Pa vole da okreću, da piju kafe, koje Italijani zvizu za 2 sekunde, mi uzmemo ristretto i cepamo ga lagano 45 minuta. Ali dobro, to je stvar kulture, to je naša kultura. E, tako isto i Francuzi vole da odu sa mamom, tatom, babom, dedom, prijateljem sami u bioskop. Svi imaju ove neke UGC, to su neke kartice za bioskop, i gledaju po 5-7 filmova mesečno. To se podrazumeva. Posle posla, jeo sam, imam još 2 sata, ajde imam bioskop, šta ima. E, onda idemo u Ameriku. I onda se gradi karijera u Hollywoodu i to više nego uspešna. I kako si došao sada do toga? Pa 2011. ili 2012. godine tražili su glavnog negativca za akciju sagu Umri muški, peti deo, i bio im potreban neki Rus. Casting je bio u Moskvi, Londonu, Berlinu i Parizu. Ja sam zakasnio na taj pariški casting. Ali sam srećom došao na ovaj berlinski casting i posle 2 meseca sam samo dobio poziv i ponudu. Tako da, eto, imao sam sreće da radim i sa američkim glumcima. I to sa najvećim imenima. Pa da, dosta velikim, dosta značajnim. Tako da, eto, nekako sam... Ja verujem da je to po promisli. Dobio sam više nego što sam se nadao, ali imam osjećaj da sam naučio dosta od tih ljudi sa kojima sam se sretao. Svi ti ljudi sa kojima sam radio, oni su toliko jednostavni. To sam 20 puta, mislim, da sad izgovorit ću još 20 puta, jer mislim da valjda kad čovjek dođe do te samoaktualizacije, do osjećaja da je uspeo on sam, ne treba nikome lentu kačiti da bi on imao osjećaj uspeha, nego da on ima osjećaj da je on sposoban da nešto radi u svom izboru zanata ili profesije koju je izabrao. Da on zna da on može, pa nek je to i obućarski zanat, nema veze. Ali taj osjećaj je, ja ovo mogu, stvara neku hormonsku promenu da je čovjek jednostavno rasterećen. On je lakše raditi. Lakše raditi s njima. I najveći su uvek najjednostavniji. Tako da verujem da je taj Messi, koga si spomenula, video sam ga da je poslao ovog šampionata, išao da se fotka sa svima, kogod mu je mahnuo. Išao je fotkao prvo ženu. Pa i to, da se napravi selfie. Nego šta, pa naravno.
Majke su uvek bile velike institucije, najveće institucije. E sad, rekli ste da ste dobili više nego što ste se nadali. Da li ste se zaista nadali kad ste sanjali, eto sa tih 14 godina se bojite ovim poslom, da će vas obožavati svi ljudi ovde u regionu, a onda i u eto, Francuskoj, Americi? Mene stvarno da. Svi ljudi obožavaju. Zaista. I u regionu? Da. I u Francuskoj Americi? Pa, u Francuskoj Americi to ja. Pa vi ste izgleda dobro obavešteni. Ja bih rekao da ste vi dobro obavešteni. Šalim se ovaj... Pa ne znam, znaš kako da ti kažem, ja radim ovaj posao ne sa ciljem da bi se ja nekome dopao, nego ja volim ovaj posao. Ja volim taj moment tog četvrtog zida, da ti uđeš u situaciju neke osobe koja zapravo nisi ti. Ja ne znam kako drugi glumci, ali ja svaki sekund igranja, ja znam da sam to ja. Ali ta vrsta... te dozvoljene laži da ja mogu da sad budem neko drugi, pa da dišem, ponašam se, govorim na način kako neko drugi radi, mene to loži, ako to mi kažem. Mene to uzbuđuje. Mene to istinski uzbuđuje. A onda posledica delovanja u javnom prostoru je neka popularnost, tako mogu da kažem, koja je za mene nekako usputna stvar. Ona se možda i podrazumeva, evo, i vi ste popularni. I vas ljudi, ja ne znam, vas ljudi isto vole u regionu. Da, da. Hvala. Vraćamo se na Srbiju i ja bih izdvojila Besu. E sad, popite vode, da sad se vraćamo na to, da izlazi treća sezona, je li tako? Pa da, u pripremi je, da. To me raduje. Ne znamo kada još počinjemo snimanje, ali informacije koje ja imam je da se sada uveliko radi na scenariju. Duboko je oranje u pitanju. Treba sad zakomplikovati još više. Ja jedva čekam. Hashtag jedva čekam. I ja jedva čekam. Je li to jedna od dražih uloga? Da, apsolutno jeste. Besa je jedan poseban paragraf, ovako, ako mogu da kažem, u mojoj toj biografici, kako se zove. Ona nije slučajno tek tako izazvala ovoliku pažnju. Razlog svemu tome treba tražiti u tome da se na njoj ozbiljno i predano radilo godinama. Dođi u Betole! Brže do super jackpota. Ukucaj lobbet.me. Zavrti omiljene igre i osvoji gold spin do 10.000 eura. Lob. Uvijek možeš više. Pred sam kraj moram da vas vratim malo na sport. Dobro. Jel posećujete kladionice? Ne. E pa sad ćete morati jedan tiket da odigrate. Znate li da je to prvi tiket u životu koji bi ja odigrao, ali inače bi čuvam da se radi o humanitarnom tiketu. Tako je, i sada ću vam objasniti. U pitanju je humanitarni tiket, kao što ste rekli. Prijatelj naše emisije Betole daruje tiket u iznosu od 10.000 dinara, ustanovi koju vi zaberete, a ukoliko budete precizni i pogodite sve parove, ovaj iznos uvećava. Pa kome ćemo da pomognemo? Pomoći ćemo osnovnoj školi za decu ometenu razvoju, Vuk Karadžić u Somboru. Evo, njima će sigurno značiti, a ja se nadam da ćete biti precizni. Evo, izvolite. I za sam kraj, kako Raša Vuković vidi sebe za 5 godina i šta je poželao sebi za novu godinu? Ono što sme da nam otkrije. Pa, sebi želim čeličnog zdravlja i vedrog duha, a za 10 godina ili 5 godina, ko zna, vidit ćemo, ali nadam se dobro. A našim gledalcima? Vašim gledalcima želim isto čeličnog zdravlja i vedrog duha, a za ovo ostalo nek se malo potrude. Pošto ne padaju stvari, ne padaju pečene koke s neba, nego mora da se šljaka malo. Na sebi pre svega. Da rade na sebi, svaki uloženi dinar u sebe, rađe minimum 3. Ja nemam šta da vam dodam posle ovoga. Srećam vam nova godina. Kao šlag na tortu, Raša Vuković za kraj 2022. A mi se družimo i u 2023. Pratite Moju arenu. Naš gost je ovako prognozirao.
Naš gost u prethodnoj emisiji, Srđan Timarov, nažalost nije bio uspešan u prognozi, ali naši partneri iz betting kompanije Betole osnovnu sumu od 10.000 dinara, po njegovoj želji, uplatit će osnovnoj školi Novi Beograd za decu sa smetnjama u razvoju.